John Logan je napravio taj tekst sa ambicijom da u stvari dodirne jednu univerzalnost koju umetnost kao takva ima. I naravno da se radi ovde o slikarstvu. Slikarstvo je ovde tema i to ona smena od abstraktnog slikarstva, ekspresionizma abstraktnog i nasljeđa koje je doneo Andy Warhol u jedne nove linije i poimanja slikarstva, ali samo taj trenutak, ta granica između jednog u drugo prelaza, kao i prelaza iz kubizma u abstraktno slikarstvo i abstraktni ekspresionizam je već stvorila okolnosti u kojima možemo da poredimo svaku promenu, koja naravno u umetnosti je eksplicitna, a u društvu je ona uvek tako nevidljiva i treba više vremena da bi se desila. Ali je činjenica da bez promene ne možemo da računamo na kontinuitet. Ovde se citira Mark Rothkova rečenica u kojoj se kaže da je od Picassa naučio da je život kretanje, da je život samo to kretanje. I zaista treba uvažavati to kretanje, zato što ono onda nama daje satisfakciju da nismo kruti u stavovima, nego da imamo refleks za život i da nastojimo da se adaptiramo, jer taj koji se prilagođava životu rađa i opstanak. Naravno, tu treba imati svoje principe. Ti principi su nešto što nas čini identitetom, nešto što nas razlikuje od životinja i od svih drugih koji, nemajući taj identitet, znači kao vejka, mogu da idu levo i desno i tamo vamo, držiš svoj koncept i nema kompromisa sa suštinom, ali reaguješ na okolnosti životne koje su, kao i sam život, nezaustavive i reaguješ na njih. Mislim da je ovde mnogo poruka koje nisu uobičajene, kako da kažem, treba slušati dobro tekst. Ispočetka se čini kao da su nekde daleko od nas, da su negde tamo priča o Amerikancima, ali nije. Ona je u stvari priča o nama i priča o svim našim neslaganjima, odnosu roditelja i autoriteta i nekih novih stvaralaca, mladih pre svega, koji bi trebali da nađu svoje mesto i u ovom slučaju kao slikara u tom društvu, i on na kraju njemu i kaže, idi, moraš da imaš snagu i hrabrost da izađeš, da nađeš svoje savremenike, da stvoriš svoj svet, da jednostavno pronađeš svoj život. Idi i to glavačke, kako da kaže, počupaj im uši, pokaži im zube, nateraj da gledaju, nateraj da slušaju. Meni je to snažna poruka za mlade. Mladi ne smije da odustaju od definisanja svog prostora života. Oni moraju prosto da se nadahnu činjenicom da ako ne pokažu određenu strast i želju, neće se ništa ni desiti.